Ljudi, Andrej ovdje. Danas ćemo igrati Minecraft. Kao što vidite, ovdje je skoro pomrak. Sada ćemo vidjeti što ne ide dan. Sad da vidim što je izraslo, a još nije ništa. Čekaj, sad ću ja to obaviti na brzaka. Pa nas opet. Sad idemo u kuću. Da vam pokažem sve. Ajme, mrzim ovako mi sve dešava. A sada da vidimo. Ovo je naš skin. Ja mislim da sam ga promijenio, da jesam. Pa nadao se nemojte čuditi. Ovako, sada imam ja jednog frenda, zove se Manuel, a preziva se Ludi. Tako da neće ovo biti dug video, pa zato da se tako kažem to. Ne čudite zašto je kratak video. Sad ćemo mi napraviti strijelo. Sad ćemo lapisa. I začarati ga. Manuel Lodi. Sad ćemo vidjeti ali su ovo vatrene strijele ili su. I to je bilo to što se tiče. Mislim, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!